Другари, вістиуй зазову, їдемо храну, і з тобою 2-10, 4 сата. Хайде, да почнемо. Перший – Мартін. Ого, колики снікерс. Чекайте, превелике, даби міста уста. Сачу га измерити мерном траком. Не, неће стати. Треба нешто смислити. Знам. Могу се пресвући у самурая. Имам само један задатак. Да исечем снікерс. Морам урадити то по сваку цену. Готово. То је било кул? Е, сад могу лако поести цео снікерс. О, да. Прелепо. И то све моје. Завршио сам, Ненси. Почни да једеш. Добро. Овде имам плави чипс такис. Једва чекам да га пробам. Јао, мало је люто, али ни страшно. Желим још. Јао, кул. Баш ми се свиђа. Јао, извините, не могу да држим то у себи. То је превише люто. О, не, Ненси, престани. О, зашто мирише на спаљену косу? О, не, ја горим. Спаси ћу те. Фух, све сам угасила. О, не, Ненси, још увек гори. Знам шта да радим. Имам канту воде испод столице. То би требало да помогне. О, да, коначно. Фух, то је било ужасно. Нисам знала да чипс може бити тако опасан. Сад сам сва мокра. Фух, готово. Сад сам сува. Хвала на помоћи. Джил, сад ти. О, чао, моја роза жвакица. Како је велика. Први пут видим такву жваку. Како је далеко отишла. Окей, сад ћу је пробати. Прелепо. Сад ћу све поести. Ого, Джил, како то се стаје у тебе? Једноставно обожавам жваку, тако да је могу јести нон-стоп. Јесте ли спремни да видите највећи балон у вашем животу? Гледајте онда. О, Джил, стани, то је већ превише. Јао, извините, нисам хтела. Треба скинути жваку са себе. Ју, шта је са мојим носом? Сад је розе боје, а ви имате црни и плави нос. Тако и треба да буде. Идемо далје. Заборавите на носови. Ево нове хране. Мартин је добио црни хамбургер. Ненци плави сладолед. А Джил велику розе крофну. Ко ће да почне? Джил, одлично. Сад ћу брзо средити ову крофну. Одсећи ћу паче. Јао, једва чекам да пробам. О, да. Неверојатно. А верујте ми да је то јако укусно. Тако ми је драго што сам добила крофну. Неверојатно. Завршила сам. Сад ви, хајде. Ненци, могу ли ја? Хвала. Тако сам гладан. Брзо ћу поести тај хамбургер. Али прво ћу ставити рукавице. Јао, нешто неће. Треба их надувати. О, јао. Джил, извини. Нисам хтео. Али тако се боље облаче. Готово. Са које стране да приђем? Превелик је. Треба га исећи. Мислите да сам одлучио да попијем кафу? Е, па не. Ова шоља ће ми помоћи да отсечем мали комад од овог великог хамбургера. Сад ћу пробати. О, да. Дивно. Баш ми се свиђа. Сад ћу направити себи гомилу малих хамбургера. Лепота. То је то. О, на лицу ми је остало нешто. Готово, ја сам сит. Ненси, можеш почети. Хајде. Па, моја кашика и ја смо спремни. У ствари, ова кашика је премала. Треба наћи нешто веће. О, мислим да ће таква бити таман. Ого, како тешко, падам. Јоу, како то? Све је сад на поду.
ukusno. O, hvala, Martine. Martin, uši su ti crne? A tvoj plavi. Jill, a tvoj su roze. Cool. Devojke, hoćete trik? Prst je tu, prsta nema. A sad ima. Jao, gde prst? Vrati se. O, dobili smo novu hranu. Slatki suši, cool. A kod mene je veliki crni kolač. A ja imam ogroman roze makaruns. Baš je težan, ali podići ću ga. O, ne, padam. Drži se. Fuha, hvala, Martine. Sad ću ga pojesti. Samo ne znam kako da ga zagrizem. Tačno, smislila sam. Gledajte, sad će doći Jill karatista. Sad ću vam pokazati šta znam. Kija! Gotovo. A hvala, prijatelji. To je to, sad mogu probati svoj kolač. O, da, kako je nežan. To pisa u štima. Oho, nisam znala da toliko voliš slatko, Jill. Pa moram nekako da održavam snagu u sebi. To je bio moj majstorski udarac. Podelila sam kolač na 4 dela. Nastavit ću da ga jedem. To je to, zadovoljna sam. Mogu se vratiti. Sad sam obična Jill. Martin, hajde. Odlično, već sam gladan. Probat ću prvo kremu. Kakva je? Ekstra. Devojke su nešto smislile. Šta će biti posle tri? Jao, Martine. Mukica. Sad imaš crno lice. Tako i treba da bude. To uopšte nije smešno. Sad sam prljav i lepljiv. I kolač mi je pokvaren. Ali krema je ukusna. Vama neću ništa dati. Jel ovako treba da držim šta piće? Kako je to teško? Možda ovako? Ne? Ovako da? Pa dobro, ješću kako znam, baš me briga. Još malo? Juj, o ne. Ma ne treba mi ovi štapići. Ješću rukama, tako je zgodnije. O da, prelepo. Martin, imaš kremu na licu? O, hvala, mamice. Ćao! Kako vam se sviđaju moje nove oči? Ostalo je posljednje oko. Sad ću ga pojesti. Prvo žele traka. A onda oko. O, gledajte. Obojilo nam se telo. Da, to je baš cool. Jill je ovaj put dobila roze picu. Martin crne rezance. A Nancy je dobila slatke plave palačinke. Probajte vašu hranu. Jao, miris je divan. Obožavam borovnicu. O, da, oduševljena sam. A, što? Da li vi želite borovnicu? Pa dobro, Jill, hvataj. Martin, a ti nisi uhvatio? A sad hvatam ja. O, veoma ukusno. Uzet ću još jednu palačinku. Gledajte kako mogu. Dobro sam raspoložena. Obožavam palačinke. Ostala je posljednja. O, ovu sam ja uhvatio. Sad ću vam pokazati svoje raspoloženje. Iznervirala si me. Izvinjavam se. A šta se ti smiješ? Dobro, na mene red da pojedem svoje rezance. Jedva čekam. Sviđa mi se. Tako sam gladan da sam spreman da pojedem sve odjednom. O, da, blago meni. Najukusniji rezanci u mom životu. Wow, Martin. Tako si brz. To je bilo jednostavno. Dakle, ja sam završio. Jill, možeš nastaviti. Aha, treba smisliti nešto zanimljivo. O, ideja. I seći ću picu, ali ne na običan način, nego u krug. Ovako još niko nije radio. Gledajte. A sada mogu probati. O, kako je slatka. To pisa ustima. Mnogo mi se sviđa. Gledajte kako sam je brzo pojela. Svaka mi čast. O,
Ruke su mi postale roze. Kako lepo. Martin, i mi imamo šarene ruke. Društvo, čeka vas nova ukusna hrana. Jill je dobila poki. Martin kolu. A Nancy je dobila žele bombone. A vidim da ste zadovoljni. Nancy, možeš početi. Još nikad nisam jela takve bombone. Lepe su. I kisele. Sad ću ih sve izvaditi i pojesti odmah nekoliko bombona. Pitam se šta će se desiti. I poslednja. Juj, kiselo. Cool. Jill, sad ti, hajde. Odlično. Obožavam ovi štapići. Još su i sa ukusom jagode. Ne mogu da stanem. Znate šta? Toliko volim jagode da ću dodati još i sirup od jagoda. O da! Neverovatno! To je to! Martin, ostao si samo ti. Hajde! O da! Obožavam kolu. Jedva čekam da je popijem. Sad ću je brzo popiti. Čekajte! Pa to je tečna bombona. Cool, baš je slatka. Jill, hajde da zavitlavamo Martina. Hajde! Ej, devojke, šta radite? Prestanite, neću više! To je bilo teško. Martin, sav si crn? A ti sva roze. Nancy, a ti si plava. Jao, gde Nancy? Jill, gde su svi? Zdravo, Nancy. A evo Jill. O, tu je i Martin. Pa, kako ćete vratiti sebi svoju boju tela? Imam ideju. Moj komplet prve pomoći ima pravi lek protiv boje. Jao, šta se dešava? Oho, postali smo normalni, cool. Čestitam, prošli smo ovaj izazov. Oho, čokolada, super. Ali što je sa njom? Kako da je pojedem? Sva se istopila. Ne zavidim ti. Smislila sam nešto. Znam kako da pojedem svoju čokoladu. Treba mi led i makaze. Prvo ću probati malo. Ukusno. Ako sipam tečnu čokoladu na led, stvrnut će se i moći ću da je pojedem. O, crtati čokoladom je baš zabavno. Ispalo je cool. Jedva čekam da probam. Jao, divno. Šta me gledaš? Hajde, jedi svoje jelo. Smrznuta čokolada. Ozbiljno. Sva je u ledu. E, tako je bolje, da vidimo. O, izgleda ukusno i miris je dobar. Jao, kao kaman je. Kako da je pojedem onda? Hajde bre, slomi se. Hajde. Okej, pokušat ću da je ližem kao sladoled. Ajoj, to će dugo trajati. Dobro je što sam ja dobila rastopljenu čokoladu. Mogu napraviti bilo koju figuricu od čokolade, a zatim je pojesti. Ovaj put ja ću biti prva. Ne, ja ću. U redu, hajde ti. Smrznuta vafla? Volim vafle naravno, ali ne smrznute. Kao kamen je. A šta ti imaš? Sad ćemo videti. Da, blago meni. Imam vruću mirisnu vaflu. Super. Jedva čekam da je pojedem. Jao, previše je vruća. Moja ruka kako peče. Marie, uzmi moju vaflu. Tako je mnogo bolje, hvala. Ali kako da pojedem svoju vaflu kad je tako vruća? Znam, ovo je da se ne isprljam. Ako budem jela nožem i viljuškom, neću opeći ruke. Sad ću da probam. Baš ukusno. Šta to radiš? Glupa smrznuta vafla. Hajde, slomi se već. Juhu. A možda ću je tako moći da pojedem? Ne, i dalje čvrsta. Pa dobro, onda je neću uopšte jesti. Mija, pa nemoj biti tužna. Ne brini. Vidi, moje vafle će biti dovoljno za nas dve. Posluži se. Hoćemo zajedno pogledati? Hajde.
Вау, топла чоколада са маршмеловом. Обожавам је. Али код једне од нас је хладна. Смислила сам, ја ћу пити са сламчицом. Али зашто не могу да је ставим унутра? То, дакле, код мене је вруће пиће. Супер. То није фер. Моја чоколада је тако тврда да је не могу ни попити. Па добро, лизат ћу је. То је укусно. Личи на сладолед. A meni se posrećilo, dobila sam mekane i slatke marshmallowe. A čokolade? Joj, baš vruća. Zašto se smeješ? Šta da radim? Piću čokoladu u rukavicama. Onda moje ruke ništa neće osetiti. Odlično. O da, to je baš ukusno. A ti liži svoj led. Što si ti prva? Hajde zajedno. 3, 2, 1... Nudle, super. Cool. Čekaj, da li su moje nudle smrznute? Ne mogu čak ništa piće da izvadim. O, izvadila sam, ali ipak nije postalo bolje. Nemaš sreće, a ja ću sada lepo ručati. A rukujem štapićima kao pravi ninja. Probat ću. O, da. Jao, one, goru mi usta. Pazi, ne mogu više da izdržim. Znam kako da rastopim svoje rezance. Pomozi mi, Mija. Da, sad ću ja moći da probam svoje nudle. Postalo mi je lakše. Ove nudle su jako ljute. Hvala na pomoći. Sad ću konačno jesti. O, da, baš ukusno. Ups, potpuno sam zaboravila na manire, izvini. Hej, bitka prstima će odlučiti ko će biti prvi. Nećeš me pobediti. To ćemo još videti. Da, pobedila sam. Šta imam? Rastopljena lizalica? Šta? Kako da je jedem? Pa, dobro, a šta je kod tebe? Oho, kod mene obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jao, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jao, Mija, pomozi mi. Lizalica je tako hladan da mi se zalepila za jezik. Hajde, sad ću ti pomoći. Jao. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam preterala. Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. O, smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne. Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze. Makaze, pobedila sam. Hej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagece, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje. Baš ukusno. Oduševljena sam. Vreme da se pobrineš za svoje jelo, Mija. Okej. Smrznute nagece? Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jao, o kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju. Moram ih nekako zagrijati. Imam peglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jao, šta se to osjeća? Gotovo. Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi ko je to. Haha, ja ću prvo otvoriti. Pizza! To nije fair. Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim pizzu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvoj red. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza, ali smrznute. Da, znala sam. Dobro, probat ću je. Juj, moji zubi.
Da, da radim sa njom. Kako jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi. I žvači. Uspelo je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. Oh my god. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva.